Različite su reakcije na potez gradonačelnika Banja Luke Draška Stanivukovića koji je zabranio održavanje koncerta trepera Desingerice i Pljugice u tom gradu. Razlog je, kako navodi, čuvanje vrednosti i poruke koje se šalju kroz ovakav vid događaja. Treba li zabranjivati pojedine izvođače i njihovu muziku? Koliko to zavisi od samog prostora gde se njihovi koncerti i nastupi održavaju? Kako tumačiti ovakve i slične postupke? Da li kao selekciju na osnovu ukusa i drugih kriterijuma ili kao na cenzuru? Gosti teme jutra su Nikola Jovanović, muzički menadžer, i Vladimir Marković, muzičar. Dobro jutro i hvala vam što govorite za novi dan. Pa, ajde ovako da počnemo od jednog opšteg pitanja. Kako se vama prosto čine ovakve odluke? Dakle, ovo nije prvi put. Imali smo i u Hrvatskoj takve slučajeve, u Srbiji više iz nekih nacionalnih, nacionalističkih pobuda, ali ovako kada je u pitanju čisto muzički ukus i propagiranje određenih vrednosti, nekome se ne sviđaju tekstovi pesama, nastupi u slučaju ove dvojice muzičara, dakle u pitanju su veoma agresivni nastupi gde se udara nogom, guraju se stopala u usta ljudima u publici, skidaju se čarape, dakle veoma, možemo se složiti, čudne stvari se dešavaju na tim nastupima i mnogi bi rekli i neprimerene. Da li je opravdano onda, ukoliko je u pitanju događaj koji se finansira iz budžeta grada, da gradonačelnik kaže ovo ne može? Ko će prvi? Evo, izvolite. Da li je opravdano ili ne, ne znam. Ono što nekako mi se čini kad god pričamo o tim zabranama, uvek mi se čini da pričamo o jeftinim političkim poenima. To je sad neko moje lično mišljenje. Mislim da ovo ima više veze sa prikupljanjem glasova, nego sa nekim zabranama. Svašta se dešavalo u Banja Luci od događaja, svašta se dešava i u Beogradu, i u Srbiji, i u Hrvatskoj, i ovde i onde. I onda se tako nađe neko i kaže, evo sad ovo može ili ovo ne može. Da, možemo da pričamo da je to, ne znam, neukusno, da je kič, da je ovako ili onako, ali sad opet pitanje koji su kriterijumi na osnovu kojih neko nešto odlučuje. Pretpostavljam da kad je u pitanju su državne pare, odnosno pare svih građana, da država tu ima više mogućnosti da kaže ne, ovo ne može da se desi u našem nekom prostoru ili ne znam tako, ali isto tako ne vidim da su oni uradili neke druge stvari koje menjaju vrednostni sistem po meni. Mislim da je to glavno pitanje, jer i zabrana jednog koncerta neće promeniti da ti klinci dalje to slušaju ili da idu na nastup gde će neko da ih vređe ili ne znam šta da im radi. Veliko je pitanje šta je država tu uradila, onda da stvarno ako je interes da zaštitimo omladinu od ne znam čega, i jako me zanima koje su to vrednosti, prave vrednosti, jer možemo isto da se složimo i da neke vrednosti koje možda i gospodin Stanivuković zastupa, ja ne zastupam, ili drugi ljudi, onda moramo da vidimo koje su to vrednosti i šta su oni uradili da te vrednosti prenesu na klince. Znači, da li vi možete u Banja Luci da kupite alkohol sa 15-16 godina, da li ulazite u kladionice, da li ulazite u diskoteku sa 18, zašto nam svi klinci vejpuju na ulici itd. Ako pričamo o zaštiti, onda ne možemo samo uhvatiti muzike i jedne stvari i onda kažemo to treba zabraniti. Naravno, apsolutno sam za to ako već imamo ljudi koji promovišu, ne znam, fašizam, nasilje nad ženama i slične stvari, da nekako mora da se podvuče crta, ali isto tako onda mora i neki državni organi da reaguju. Vladimire, sad šta vi mislite? Evo isto pitanje sa jednom malom dopunom. Ovo sada što smo čuli, dakle, ukoliko se propagira fašizam, nasilje nad ženama, mislim da bismo se svi složili da tako nešto, da iza tako nečega ne može da stanu zvanične institucije. Ali kako se ta granica određuje? Koji kriterijumi bi jasno morali da postoje da se kaže ne, ovo ne može iz tog i tog razloga, a ne zato što se meni to ne dopada ili smatram da je to neukusno? Pa, u krajnjoj liniji mislim da je potrebno možda ekspertsko mišljenje, zato što gradonačelnik nije muzički urednik, gradonačelnik nije ministar kulture, gradonačelnik nije menadžer kluba. Prosto jedna vrsta cenzure vodi za sobom potencijalno mnoge druge cenzure i onda ovaj rezultat može da bude poguban za društvo generalno, zato što je neko tako mislio da tako treba. Prosto bilo bi okej da takve pojave u 2023. godine ne postoje.
A recimo, ko bi trebalo, kada je u pitanju, na primjer, imamo i mi u Beogradu sličnu situaciju kada se održavaju novogodišnji koncerti ispred Skupštine. To je isto nešto iza čega stoji grad. Ima i drugih događaja, naravno, ali eto, to je recimo nešto za što svi uvek znamo i što privuče veliku pažnju. Pa i oko toga bilo polemika prošle nove godine, ko su ti koji nastupaju, da li oni zaslužuju tu da se nađu. Ko su ti ljudi koji to mogu da odrede? Recimo u slučaju gospodina Stanivukovića znamo da je on recimo i protiv Prajda i da ne podržava ni LGBT populaciju, pa može sutra da se desi da on neće da dozvoli ni nekom pripadniku LGBT populacije da nastupa jer smatra da propagira pogrešne vrednosti. Dakle, dokle to onda može da ide? Izvini, ali dozvolit će do godine u Prizrenu, u Banja Luci. O tome pričam. Mislim, postoje ti dvostruki, izvini Vlado, pa sam ti sad u pitanju, ali postoje ti dvostruki aršini, dvostruki standardi i to je ono što je on rekao, neka komisija ili ne znam ko su eksperti. Ja sam protiv eksperta, onda vi morate imati komisiju za šund ili komisiju za to, kako god je nazovemo, i onda će neko da sedi i da kaže ko su ti ljudi koji će da odlučuju ovo je odvratno, ovo nije odvratno. Ali tako, znači, mislim da o ukusima ovde ne treba raspravljati šta god ja mislio o toj vrsti muzike, ali će na zabranu, mislim da sad mi više pričamo o gospodinu Stanivukoviću, što je bila i očigledno poenta kompletne ove priče, i dajemo prostor nekom bendu koji, ako pogledamo ovako širu sliku, nije u 99% medija bio ni jednom. Znači, da li ste vi negde videli njihove spotove? Ja evo nikada nisam čula za njih do ovog trenutka. Da, e sad, evo da se vratimo na vas. Da li treba da... Ko su inače ljudi koji vrše tu selekciju? Pretpostavljam da postoji neki ljudi koji, kada su ti javni događaji i koncerti u pitanju, određuju koga će da zovu, koga neće, koga će prihvatiti, koga neće prihvatiti. Pa evo, na primjeru novogodišnjeg tog nastupa, tu se pita, koliko ja znam, CBEF, koji je organizator festivala u Beogradu, i tako da ipak stoji zvanična institucija iza toga. I sad, da li će na sceni da bude Vojaži, Breskvica ili kogod da je bio sad za novu godinu, prosto oni su ipak odlučili da te ljude puste. To je direktno gradska odluka, mislim, grada Beograda, posebno preko organizacije koja se time bavi. E sad, ovde pričamo o gradonačelniku koji daje izjavu i pravi zabranu samostalno, bez određene organizacije za sebe, prosto on je neka vrsta šerifa, pa kao tako je odlučio. A to je drugačija situacija. Da li ljudi zaslužuju da vide svoje omiljene repere, trepere? Mislim, svako zaslužuje da vidi ono što želi da vidi. Kakvog su onog kvaliteta? Mislim da nije na nama i gradonačelniku da sudimo prosto. A da li je u pitanju samo kvalitet? Jer ako je u pitanju samo kvalitet, onda pretpostavljam da bi se mnogi složili sa tim da je to stvar onda ukusa, šta je nekome kvalitetno, šta nije. Ali šta ukoliko je u pitanju recimo govor mržnje, pozivi na nasilje, propagiranje nasilja? Takve stvari apsolutno nisu okej, mislim, ne bi trebalo da postoje. Međutim, pričamo o vrlo labavom muzičkom žanru koji je nastao na američkom jugu, gde se pevalo isključivo o drogi i haslovanju, da tako kažem, znači borbi za život kroz kriminalna dela. Tako da, ovo se samo prenelo, mislim, kakva je atmosfera danas u društvu, tako se prenelo i na tu muziku. Prosto muzika je nekako ogledalo. I sad ne možemo stvarno... Mi možemo to da zabranimo da to ne ide na radio. Zaista postoje muzički urednici koji neće tako stvari da puste na radio, međutim mi ne možemo da zatvorimo YouTube, ne možemo da zatvorimo TikTok, to je nešto što postoji, što ljudi gledaju i prosto to je onako malo pat pozicija. Da, oni... Ali evo, vi sad kažete muzički urednici mogu da zabrane na radio i to je njihovo pravo, je li tako? Dakle, oni su urednici, mogu da biraju šta će da se pušta na njihovom radiju, a šta neće. Ali... To je njih posao. Tako je, ali sad, kada je grad u pitanju, neko bi mogao da kaže, pa eto, kao što muzički urednik može da bira na radiju, tako i neko ko je na čelu grada može da bira šta će grad da finansira. Pa u suštini grad bira šta će da finansira, samo ne može, mislim, malo je glupo da se predomisli ako je koncert bio najavljen, pa onda kao, e sad ne može, zato što je sad neko uspeo da pogleda YouTube snimak i da shvati o čemu se radi. To onda malo šalje nekakvu pogrešnu poruku, to je politikanstvo i to su politički poeni i kao neko lažno zalaganje za našu decu i što ja znam, što smo već viđali svuda. E, dobro, sad, Nikola, uopšteno, kada je u pitanju ova vrsta muzike,
koja je veoma popularna trenutno u Srbiji, možda čak i najpopularnija među mlađom populacijom. Mnogi se zgražavaju i kada vide te nastupe i kada čuju te tekstove i uopšte tu muziku, naročito stariji, veoma su neprijatno iznenađeni time što čuju. Međutim, da li je u pitanju generacijski jaz? Jer ako se setimo perioda rock'n'rolla, pojave rap muzike, pretpostavljam da su i tada stariji ljudi bili, mislim, i znamo za neke prosto priče o tome da su tada stariji takođe bili zgroženi tim tekstovima, tim stilom života koji je, recimo, rock'n'roll nosio sa sobom, pa naročito tekstovima, rap pesama. Da li je onda to sad isto to, samo u drugo vreme? Pa sad, mislim, vidi, meni je baba pričala kad se pojavio Željko Bebek svojevremeno sa, ne znam, onim ogromnim indjušama i kosom i šeširom i pevao šta je pevao, da je to bio skandal na televiziji. Ja kad sam donao kuću Guns N' Roses, u kuću kasetu Guns N' Roses, otprilike odmah je bilo da li ću postati narkoman i šta ću raditi. Neumesno je da poredim ja sad taj žanr i tu vrstu muzike ili, ne znam, Elvis kad se pojavio pa zanješe kukovima, to je u Americi bio skandal u tom trenutku. Jer ipak ova muzika je sad izdržala neki test vremena, pa možemo da pričamo o tome da li je nešto kvalitetno ili nije kvalitetno. Mislim da ovo trenutno globalni trend ne bi pravio nikakav ono lov na veštice što se tiče određenog žanra ili određene vrste muzike. Mi turbo folk u svojim nekim reinkarnacijama imamo od 90. godine na ovamo. Ne vidim da se tu nešto promenilo i mislim da je to prosto ok, ako ste rodite, treba da obratite možda pažnju samo na to što vam sluša dete. Ipak dete živi gde živi, živi u zemlji u kojoj živi, ide u školu koju ide, u kojoj, kao što vidite, sve moguće. I vi ne možete da dete izuzmete od uticaja, sveopšteg uticaja onoga što se nama dešava u društvu. Tu se sa Vladimirom slažem da je muzika ogledala onoga što se nama u društvu dešava. Vi se sećate da je 90-ih opozicija vrlo dobro koristila rock'n'roll i nekako više bila na toj strani nego na strani ove druge vrste muzike. Ali opet sećamo se i neumesnih testova Bore Čorbe, Baba Jule ili ne znam čega, koji su isto vrlo vulgarni, ali su u tom trenutku služili političkoj svrsi. Tako. Onda je opet opozicija, kad je došla na vlast, odbacila kompletnu rock'n'roll brigadu i okrenula se onome što je najbolje znala, a to je Jagnjeća brigada. Tako da, mislim da su to samo neki sad periodi i da vidjet ćemo koliko će ova muzika opstati, koliko je to trend, šta će od tih izvođača opstati. Samo mislim, prosto mene nervira to, pričamo o kvalitetu, da ne znam ko je od nas pozvan ovde. Bili mi menadžeri, muzički urednici, urednici radi i tako dalje. Mi svi radimo u svom poslu nešto, vi imate urednika koji dovodi goste, vi ste urednik emisije i tako dalje, pa gledate šta ćete da stavite. Naravno, svako od nas će birati prema nekoj politici kompanije ili nekom ličnom ukusu zbog koga je dovedeno to neko određeno mesto. Apsolutno je da grad ima pravo da kaže mi ne želimo da se ti izvođači stave, ali tu isto vrlo moramo da budemo oprezni jer mora da postoje kriterijume na osnovu kojih nešto možemo. Ne može sutra da bude ne mogu ovi izvođači, ali može Tanja Savić. Znači mora da postoji razlog zbog čega je nešto okej, a nešto nije okej. Vladimire, šta vi mislite? Koliko je pitanje trap folk muzike na ovim prostorima za razliku od možda rap i trap muzike u svetu politička stvar. Dakle, koliko mi negativno reagujemo na takve izvođače i na, da kažemo, tako vrednosti koje oni propagiraju zato što u tome vidimo društveno-političke uzroke. Pa ja ne bih tako široko pričao o tom trepu u smislu da je sav taj folk trep takav. Mislim, osnova svih pesama generalno kod nas su ljubavne teme i onako kako pesme obično budu eventualno neki day to day opis života ili tako nešto, što u ovim okvirima, da kažemo, neke siromašnije varijante prosto dosta se fleksuje tim nekim automobilima i šta ja znam, to je popularno. Međutim, ja mislim da su Pljugica i Desingerica ti koji su navedeni zapravo samo onako jedan ekstrem, kao što imamo to i u drugim žanrovima. U krajnjoj liniji mi smo u hip-hopu imali i još uvijek imamo Prti BG kojima je većina repertoara o heroinu, pa opet nisu se ljudi zbog te muzike navukli na heroin. Mislim, to je i dalje umetnički izraz.
kakav god daje. E pa to sad evo isto pitanje i za vas koje sam malo pre postavila Nikoli. Da li možemo da uporedimo reakcije pojedinih ljudi sada na ove izvođače sa reakcijama nekih prethodnih generacija na pankere, rock'n'roll muzičare, repere i sa ovih prostora, ali i u svetu? I nekih pop izvođača koji su se nekada smatrali kičom, a danas su veoma popularni i cenjeni. Pa mislim, ne bih baš poredio ovo sa Madonom i njenim istupima u pop muzici koji su kao bili džinovski skandal i prosto hteli su da je zabrane ili šta god. Ali činjenica je da postoji malo gap između generacije i da stariji ljudi možda ne mogu da razumeju sav taj flex, kažem, to je reč koja se koristi u trepu, gde se razbacuju svojim bogatstvima ili željama za bogatstvima, tako da muzika je takođe vrlo, možda ljudi nisu naviknuti na to, mislim, ljudi koji su roditelji, recimo, možda nisu naviknuti na to, ali, kako da vam kažem, moj deda nije bio naviknut na Beatles-e, tako da i oni su bili skaradne osobe sa velikim dugačkim kosama. Ima tu i generacijskog gepa, ali takođe ima i ukusa, ima i bojazni da će to da se prelije kao što se, ne znam, postoji bojazan da će nasilje da se prenese iz igrica, ali svima je jasno da se to zapravo ne dešava. Mislim, ima i neukusa i svega, da se ne lažemo. Znači, postoji naravno, kao što neukusa imaju u rock'n'rollu, kao što ga ima u popu, kao što ga ima bilo gde. Vladimir je spomenuo Madonu, Madonna je pomerala granice. Ipak, mislim, meni nije pomeranje granica ako vi nekog udarate cipelom. To je neki performers koji vjerojatno za cilj ima samo da šokira ili oni su našli neku foru i očigledno se to klincima sviđa. Ali ipak o ovim nekim velikim zvezdama kad pričamo, ipak su neke granice pomerane i to za dobrobit jedne većine, da li LGBT populacije, da li društva, da li rušenje tabu ili tako nekih stvari. Meni to trenutno fali kad pričamo o hip-hopu, a Vladimir tu dosta hip-hopa zna. Hip-hop je jedna muzika bunta na kraju krajeva i određenog vrsta stava i nije sve bilo samo o seksu, o drogama, o ženama ili ne znam čemu. Bilo je to ozbiljnih političkih tema kao što je Fight the Power, Fight the Police ili šta god se već pričalo. Znači, to su ipak ozbiljne teme koje su izašle iz društva u kome američko društvo u tom trenutku bilo. Plašim se da je sad ovo apsolutni naš odraz ovog društva kakvo jeste, samo što mi ne želimo da prihvatimo da je to društvo i da o tome, mislim da roditelji treba shvatiti o čemu priča njihova deca. A njihova deca upravo pričaju o tome. O drogi, o seksu, o nasilju, o odvratnom odnosu prema ženama generalno. I zato sam rekao na samom početku, ne vidim da ako već menjamo vrednostni sud, moramo ga promenimo od sistema, a ne samo kroz muziku. Tako je, ja bi se apsolutno složio sa tim. Nama je potrebna seksualna edukacija u školama da se ne bi ovakve ispadi dešavali da neko nasumično priča o tome nešto kao o čemu ne zna u stvari. Znači, bolje je staviti u škole takve stvari da razgovaramo o tome ili nekako sistematizovati to nego zabranjivati muziku. I evo, Vladimire, samo za kraj, vas bih htjela da pitam, vi radite i sa influencerima i sa treperima, mladim ljudima, da li oni imaju svest o tome da ih deo javnosti percipira na jedan negativan način, da smatra da oni imaju štetan uticaj na mlade ljude, na društvo generalno? Kakav je njihov odnos i njihova perspektiva na sve ovo? Ja sam siguran da su svesni da određeni deo populacije ih ne voli, a međutim svaki izvođač mora da brine o svom mentalnom zdravlju i da ne dozvoli da ga to potresa i prosto da uzme i da se bavi svojom muzikom najbolje što ume. Mislim, jedan neki vojaž prosto ne može da se preterano obazire na hejtere, da kažemo, nego prosto gleda koliko miliona pregleda ima na YouTube-u. I uglavnom se fokusiraju na to i, kažem, na to da ostanu pribrani. Ne znam kako je u slučaju Desingerice i Pljugice, njih ne poznajem, ali za ove druge je sigurno tako. Dobro, dakle, možemo reći da ste se složili da put ka regulaciji muzičkog ukusa i sistema vrednosti nije kroz zabrane.
Ja apsolutno mislim da nije kroz zabranu, ne vidim da je zabrana dovela do bilo čega, sem da mi evo sedimo ovde pola sata, pričamo o Stani Vukoviću, o političarima i mislim postižu cilj koji su želeli. Mislim da je potrebna sveopšta edukacija, da ne idete na nastup da će neko da vas udara cipelom, da ne dozvoljavate da vas neko ponižava, ako hoćete tako, ili da ne slušate muziku koju će neko, ako ste već žena, dete, devojčica, ja sam otac dve devojčice, slušati muziku koja direktno ponižava vaše biće. Eto, mislim da je u tome cilj i poenta. Sad, da li ćemo zabraniti ovo ili ono? Da, ja sam za zabranu kad dođemo do fašističkih simbola, kad dođemo do muzike koja stvarno nosi poruku, koja je poruka mržnje, ali vidih Baju malo kanibnu na Tašmajdanu i ne vidim da se neko preterano potrese oko toga, kao što se ljudi u Hrvatskoj ne potresu oko Thompsona ili oko nekih drugih stvari, a meni je to potpuno isti koš. Mislim da je dobro da sa ovim zaključkom završimo ovu temu. Hvala vam puno što ste bili gosti Novog dana. Hvala vam. Bila je ovo naša tema jutra.